Svi se verovatno pitate, ljudi, zašto takav naslov, zašto crveni duks? Ovako, ljudi, danas igramo Stumble Guys. Danas bukvalno ćemo pokušati da dobijemo što više crvenih skinova. Ako niste lajkovali, lajkujte da dođemo do 1000 lajkova i subscribeujte se na kanal. Idemo epic da vrtimo. Ajmo da probamo da dobijemo neki skin. Ne bi to da li je special, da li je ovo, da li je ono, samo da je crvene boje. Pa evo ga, ljudi, prvi skin nije crvene boje, ljudi. Ali nema veze, nema veze, ljudi. Idemo u naš butik, idemo da nađemo skin, ali mora biti crvene boje, ljudi. Ako nemamo skin crvene boje, nećemo moći da igramo, što znači da ću morati da otvaram spinove, da vrtim spinove sve dok ne nađemo crveni skin. Evo, imam crveni skin, braćo, imam crveni skin, što je jako dobro, ali otići ćemo u legendary ili ti special, možda tu imam neki crveni skin. Kao što i sami znate, imam, brate, imam crveni skin. Mislim da je ovako najbolje, uzet ćemo njega. Nemoj mi ovu map, brate, dosta ljudi imaju skinove koji su crvene boje, što je jako dobro. Idemo levo, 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 ljudi, morat ćemo da probamo da pređemo sve, jer ako ne pređemo, morat ćemo da otvorimo, da vrtimo jedno 5 spinova. Miki, brate, neću proći, ljudi, neću proći, ladno. 10, 11, 13 si ušlo, ja sam 14 ljudi ušlo. Ušao u finiš. Evo ga, sve crveno. To je to, ljudi. Znači, ja bukvalno moram ići, ljudi, po crvenoj boji. To je dobro. Znači, sad je pala mapa crvene boje, što je jako dobro. Skačemo, skačemo. Ne sem tamo da idem. Ne sem, ljudi, gdje nije crvena boja. Opa, prelazimo, prelazimo. Ljudi, nadam se da vam se sviđa ovakvi klipovi. Pišite mi u komentarima koja je vaša omiljena mapa. Pa šta da radim, ljudi, sada ne mogu, nema crvene boje, ljudi. Ja moram preći. Ajde, ušli smo, ljudi, u to finale. Pa ja moram izbjegavati, brate mili. Tako da ne sem da me dotakne ova boja, ljudi, koja je crvena, okej, ali ne sem da me dotakne ova boja. Tako da, ljudi, ja ću pratiti ove ljude. Idemo, ga skačemo, opa. Ljudi, lajkujte klip, ovaj klip da dođemo do jedno 1000 lajkova. Mislim da bi to bilo odlično. Evo ga, crveno, ljudi, ajde da kažemo da je crveno. Mislim, roze je iskreno, ali opet nema veze. Šta da radim sada? Alo, ja prešao. Kad oteknem drugu boju, a da nije crvena, moram da otvorim jedan spin. Ne, okej, okej, crvena boja, dobro je. Za sada je palo samo dvoje, što je jako, jako kritično. I verovatno ću ispasti, ali ja ću slušati, pratit ću njih. Tako da, nisam dotakao. Nisam dotakao, ljudi. Op, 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 nisam dotakao. Crvena boja, mogu da dotaknem. Okej, ljudi, ovo mi se već sviđa. Jako mi se sviđa. Nadam se da ću pobediti. Ne, ne, malo je falilo, ljudi, da uzmem pobedu. Ne, 35 dajemo, joj, odoše pare, ljudi, odoše tokeni. Ajmo, ajmo, nešto dobro, mora je nešto dobro. Znači, mora crveni skin da pane, to bi bilo odlično. To bi bilo odlično, legendary, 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 legendary. Tu, crveni skin. I to legendary, brate. Nemoj sesati, okej. I moram još jednom otvoriti, još skemo, ljudi. Vrtimo, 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 vrtimo. Možda padne opet neki crveni skin. To je legendary. Okej, ne vese. Eto, crvena boja, da sam dotakao, ljudi. Jedan spin moram vrteti. A joj, brate. Pa ja neću ovo proći nikad, ljudi. Ja ovo neću nikad preći. Katastrofa. Ajde ovako, ja neću da rizikujem svoj život. Evo, evo, oni su dotakli crvenu boju. Znači, ovo će biti jako, jako teško. Mnogo teško, ljudi. Nisam očekivao da će ovoliko teško biti. Ne! Okej, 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 okej. Ajmo, moramo da dotaknemo finish, jer je to crvene boje, ljudi. Okej, ne, nisam dotakao finish. Te, malo je palilo, ljudi. Zašto ova loptica nije crvene boje? Nije me udarila, ljudi, tako da... Okej, dobro, pukla je bukvalno u posljednjem trenutku. Ne, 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 dobri, tu, uspio sam da pređem, ljudi. Uspio sam da pređem, ne znam ja kako. Ali, ljudi, ovo me izvuklo. Iskreno, ovo me izvuklo, jer ne može njena loptica ovdje da me dotakne. Ne smije da mu udari lupa u ovoj mapi lopta. Ako mu udari lopta, ja ću morati vrtim spinove. Ništa me nije sad udarilo u ovoj mapi i možemo da nastavimo dalje. Ajoj, brat. Ako ispadnem, moram vrtiti spin. Ne sam ispasti. Okej, za sada sam pro. Preskačem, preskačem, preskačem. Idemo. Ja mislim da neću ni da udariti. Opa, opa. Ako udarim od nešto od ovoga, ja ću morati, ljudje, vrtim spin. Pobjeda, Miki. Pobjeda, ljudi. Ja ne mogu da verujem, brate mili. Idemo, vrtimo jedan spin. Ajmo, ajmo. Sad, molim te, crveni skin neka padne. To bi bilo dobro. Malo pre smo dobili legendary, tako da sad bi bilo special. Dobro, ima ovaj šlauf u gore, ima crvene boje. Idemo u naš butik i da nađemo skin koji je... Evo, Deda Mraza, mislim da je ovo odlična ideja, ljudi. Sad, ljudi, ako padnem sa ovog drveta bukve, mora vrteti jedan spin, ljudi. Tako da, ovo će biti jako težak izazov. Preskočio sam, uspio sam. Kako su ovi brži od mene, brate mili? Pravo, jao, nadam se da ćemo proći. Proći ćemo 100%, ljudi. Ih, dobro je, malo je falilo. Malo je falilo, okej. Ja sam pro u igrici. Ne, udario sam pre.
prepreku, ljudi. Što znači da moram vrteti jedan spin. Ako me, ljudi, udari ova snežna loptica, spin ću morati vrteti. Što je jako teško izbeći ove loptice i ne pasti sa mape. Dobro, dobro, okej, okej. Već ispre mene gomila ljudi. Ne se da me udari ništa od ovoga, ljudi. A ja sam jako koncentrisan, brate, tako da ne može ništa da me zazna i da me sputa u ovim misijama. Sputa, sputa, šta sam ja rekao? Okej, prošao sam, ljudi, u polufinale. Zašto ova mapa, ljudi? Ova mapa za finale, mene neko zajebava. Ljudi, sami znate da sam se koncentrisao, tako da neće mi ništa zeznuti i moj za malo lopta da mu udari. Ali ništa od toga, prolazi loptica, ljudi, sad ćemo sačekati da izbaci ovu. Prošli smo prve prepreke, idemo sada dalje, ljudi. Opa, opa, ne, ne, zezno me batica, zezno me batica. Rizikujem sve ili ništa, rizikujem sve ili ništa. Ne, ne, ne. Nisam prošao, ljudi. Što znači još jedan dodatan spin. 35 dajemo i vrtimo, ljudi. Ajmo sad nešto dobro, molim te, crveni neki skin. Ili da bude special, legendary, nije bitno. Ali bitno da bude nešto jako, jako dobro. Da nije nešto sad što imamo. Ne, šta će mi kralj? Okej, ajmo dalje. Idemo sljedeći skin. Samo da bude nešto dobro. Evo neću gledati, ljudi, evo neću gledati, neću gledati, neću gledati. Okej. Oj. Šta sam dobio? Idemo da nađemo neki skin koji je crvene boje. Imam dosta skinova koji su onako poprilično crvene boje. Izabrat ćemo ovaj skin. Mislim da je on onako okej. Ajmo da otvorimo, da vrtimo spinove. Nadam se da ću ovdje naći neki crveni skin. Ne znam zašto, ljudi, ali interesantno mi je lako kad baš nešto tražim, lupam crveni skin, zeleni skin. Napišite da želite još ovih klipov. Pa evo, token sam dobio, on je crvene boje. Okej, ajmo vrtimo dalje, vrtimo dalje, vrtimo dalje. Znači mora neki skin crvene boje da bude, ljudi. Neki skin crvene boje, ali to je teško. Mi smo opet dobili, ljudi. Mi smo dobili žuti skin. Aj, vrtimo još jednom. Ajde, molim te sad nešto dobro. Nešto dobro, nešto dobro, nešto dobro, nešto dobro. Okej, Deda Mraz smo mogli dobiti. A, daj, brate, 10 game-ova smo dobili. Ja mislim da će ovo biti jako interesant. Skači, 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 idemo desno. Okej, okej. Nemoj da se gurate, nemoj da se gurate, ljudi. Znači, ne smemo da padnemo. Lupam sad na ovom sljedeći prepreci. Ako ne budemo prošli, ti da vrtim jedan spin. Još vremena, nije me ni jedan spin, nije me ni jedna loptica udarila. Tu je tu, ljudi, prošao sam. Ovo ne sme da me udari. Pa izbego sam, okej. Let's go, okej, let's go, idemo. I to sam ušao drugi, što je jako odlično. A ja ću vratiti svoje profesionalne naučare zato što sam u njima mnogo, mnogo brži, ljudi. Da li sad sam u prvoj postavi i sad će biti jako zanimljivo. Za sada ni jedan spin, ja mislim da ne vrtim. Tako da, dobro je, to je jako dobro. Nije me udarila, ljudi, loptica. Znači, pita, ono mora da me pukne onako, da me odvali, što bi se reklo. Dobro, prolazimo, prolazimo. Jo, ne, udarilo me. O, ne, brate, samo mora vrteti jedan spin, okej? Ajmo, opa, opa, uspio sam, to je to, to je to. Ali jedan spin i dalje moramo, nema veze. Beži, smrdi buba, ljudi, smrdi buba mi ušla u sobu. Prolazimo, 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 dobri! Dobri! Prešli smo, ljudi. Beži, smrdi buba! Udarilo sam smrdi bubu. Beži, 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 beži. Ako padnem i ne pobedim, mora vrteti još jedan spin. Tako da za sad imamo jedan spin i ako sad padnemo, moramo vrteti još jedan spin. Pa moramo se potruditi, moramo se potruditi. Op, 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 op. Okej. Neki su mi rekli, ljudi, da možemo sa nogom da prođemo, sa kopačkom da prođemo ispod lasera. Da li je to istina, ljudi? Ajde vi mi napišite. Neću da demonstriram, mislim sada imam kopačku, brate. Batica poleteo. Okej, preskačemo. Idemo dalje. Opa, ljudi. Ovo je jako, jako interesantno. Za sada je samo dvoje palo, što je jako loše. Oh no, opa. Opa, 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 preskačemo dalje, ajmo dalje. Ljudi. Opa, koji sam pro, ljudi, ja sam... Pobedio sam! To je to, ljudi, vrtimo samo jedan spin, ljudi, sada. Okej, kupimo, vrtimo 35, ajmo sad. Sad mora da padne neki legendary special, neki crveni skin, jer ono, pravim svoju kolekciju crvenih skinova, ljudi, i... Baš mi ješ... Banana! Zašto nisam dobio ovaj special? Ljudi, ako se svidio ovaj klip, lajkujte, subscribeujte se i komentarišite, ljudi. Napišite dole komentar kada snimamo u sljedećem klipu, tako da vidimo se u sljedećem.